U ovoj priči grafiti su enigma. Da li su izraz ljubavi ili mržnje, a granica je tanka. Onog dana kad sam ja morala da ostanem bez supruga, on je bez oca. To je najviše on bez oca. To mi je najteži trenutak u životu. Cijela priča je stalno da deca nisu moja i žena će da proveri to bivše. Ja jesam sigurna, međutim on sumnja zato što mu je ta njegova nova žena ili šta je već rekla da to nisu njegova deca. Pa ne znam da li su moja deca. Dok se ne utvrdi, ne znam. Zato što je ona izlazila stalno, noću. Ja sam bio s decom kući, ona je izlazila do 2, 3, 4 sata ujutro. Po kafićima, diskotekama i šta je znam. Cijelo vrijeme sam u toj nesigurnosti nekoj. On je uvijek bio pod utjecajem i svoje majke i svoga oca. Pa pomalo i jesu bili umešani. I moji i njeni. Zato to nije ni išlo. Prije smo živjeli tamo sa mojima u kući, onda smo se preselili vamo u ovu kuću. I opet nije to moglo da ide. Nikako na bolje, samo na gore. U početku je bilo sve okej. Dok sam ja njegove mami titrala, dok sam prala, peglala i sve u redu bilo. Neće da sluša ništa, neće da kuva, neće da pere, neće ništa. On je se popio, nije brinuo o njima, tukao je mene, njih. Nije istina da sam je tukao. Niti bio dobar otac, niti bio dobar muž. Po meni je neodgovorna osoba, jesu tvoja ona. Ne vidio deca već 2 godine. Pa žao mi je da zbog toga sad. Vidjet ćemo šta će rezultate reći. Sa decom bi se viđao više svakako, sa njom ne. Rezultati DNK mi znači da zatvorim znači usta njemu, njoj i njegovoj porodici. Jednom za svakda zauvek. Ovo bi trebalo da je kuća Sanje Laki. Koliko kućiće ima. Žuti, beli, crni. Idemo unutra. Hoćete nam ispričati sve, Sanja, od početka? Mogu je ovako. Ja sam ga upoznala kad sam imala 16,5 godina. To je koji kakvi slučaj na fudbalu, pošto sam igram fudbal. Vi igrate fudbal? Da. Stvarno? Ženska liga ovdje ima? Nema. Nema. Samo ja. I tako smo krenuli prvo da se družimo, tih pola godine. Bilo je samo kafa i tu su... Dok ja nisam shvatila da u stvari ja se počinjem zaljubljivati. Znači da niste više drugovi? Da, nismo više. Dobro. Prešli na veći nivo. Tad sam ja pobegla od kuće. Otišla. Mama i tata su bili protiv tada. Pa naravno, kad ste tako mladi, da. Otkud ja znam sada svemu. To me šta treba o kulanju i o tim stvarima, ali dobro. Naučim je brzo. I tog sam ja saznala nakon tih 5 mjeseci dok sam kod njega živjela, da sam u drugom stanju. To tek u 5. mjesecu trudnoće. Kako to? Pa nije mi se pojavljivo stomaka i nešto mi je se krenulo ritati po stomaku i tad sam otišla ginekologa, tek sam ta saznala da sam trudna. Do tada nisam imala pojma. Znači, pa, ja ste igrali fudbala u to vrijeme. U stvari mi ne moramo da persiramo, mladi. Igrala si fudbal? Da, i u teretanu sam išla. I u teretanu? Sa sve trudnoćom. Dobro, pretpostavljam da si tada prestala. Ne, do kraja se sve. Do kraja si. Dobro, ti baš voliš sport. Da. Dobro, nastavi slobodno. Ništa ovo, mislim, meni je tad bilo rado, zašto ja kao prvo volim decu. Tad smo prvi put dobila batine njegove mame. Od njegove mame si dobila batine zbog? Nisam tada njoj pomagala oko spremanja paradajza, da li je to bilo ili šta već. I dok sam se ja vratila, tako je ona mene, da li je to bilo poput daske za sečenje mesa, tu po obrazu udarila. Moj tata tada bio bos. I gurnula me da se ne pala. I on je došao. I međutim počela se na njega derati i on je mene šamarčio. Što on je rekao da me sad udarila je nikad više. Onda te i on udario? Onda mi i on udario, onda sam pala preko stolice i udarila u stomak. To je sve dok si trudna? Da. Koji je to mjesec, na primjer? Trudnoće, ako se sećaš? Znači negde već, da, pred kraj. Da, tad sam mi prokvarila. Otišla si kod doktora, pretpostavljam? Ne, otišla sam kući, nisam i dala da idem na kažu. Otišla sam kući. Svojoj kući, kod svojih roditelja? Ne, ostala sam tamo kući gde jesam, s tim da...
se rodio Matej, opet sam dobila batine. Tada i moj tata dobio batine. Zato što od koga si dobijala tada batine? Tada se desilo od njegovog oca. Tada. Znači, prvo te je ošamarila majka, da. Onda te on udario zato što si se drznula da njoj, jeli, kažeš nešto protiv toga, a zatim si dobila batine od njegovog oca. Da. I tada je moj tata došao i tada je on tukao moga oca. Jel dođe do toga posle tvoje neke svađe sa njima? Ne, ja nemam svađa, ja se jednostavno nisam svađala. Ja sam pokušala sve da odem u sobu, međutim ona je tada počela da baca flašice dečije, da uzmirava dete, zašto sam ja stalno pored deteta, moje mesto je u kuhinji. Ako je moje mesto u kuhinji, ko da brine o detetu? Znači nema niko da brine o detetu. Da sam ja ovo obsesivno bolesna majka koja 26 sata dnevno ne pušta dete, to je stvarno, nisam davala nikom dete u ruke, ni jedno, ni drugo, a ni treće. Znači, jesu uzimala moja tetka ili bilo ko, ali ja nisam dala baš da neko brine moje deci, nego samo ja sama sam da sam ih odrasla. Ali kaži mi, kako si tako dugo trpela to nasilje u porodici i to ne samo od jedne osobe iz porodice, nego su to prosto tri osobe koje pominješ iz iste porodice koji su te fizički maltretirali i rodila troje dece? Zašto si rodila troje dece? Dvoje dece, ono, prvo dete sam htjela, naravno. Dobro. Drugo dete, znači, se desilo, a treće dete sam stvarno htjela. Znači, dakle, prvo i treće su željena deca, a drugo je bilo slučajno, ali je opet željeno, pretpostavljam. Naravno. Da. I to je trebalo danima, prvo psihičko, pa fizičko nasilje. Psihičko je bilo više nego fizičko. U kom smislu? Nacionalnoj osnovi. Kako, objasni? Pa lepo, bilo je ti si, šta ćeš ti u našu porodicu, mi smo, oni su, znači, katolici, ja sam pravoslavac, to ne ide tako, on je trebao da oženi Mađaricu. Mhm. I to je tako učestalo, bilo, znači, dano i danoć. A jel te učila svakrva da praviš mađarska jela? Ne. Nije, šta? Ne, sve me naučila komšinica preko puta, Milanka. Ali ipak znaš. Znam sve. I gulaš, on je njihov savršen, i sve. Paprikaš i sve, bravo. Ima i super klopu. Nemam pojma, ne jedem njihovo. Ne, ali znaš da kuvaš? Znam. Dobro, ali nastavi. Uvoj, da, tada je moj otac dobio batina. Mm-hmm. Tada mi je rekao da uzmem svoje dete, pokupim i da idem kući. Međutim, meni je bilo nezamislivo da dete bude bez oca. Tada. Jer ja kao dete sam odrasla bez jednog od roditelja. Majka nije bila uz mene. Nije majka bila uz tebe. Gde je bila majka? Majka je uvijek išla negde. Znači, zato što su oni imali nesuglasice, mama je bežala, nije mogla da trpi to. Uh-huh. A tebe je ostavila kod oca? Ostavila mene i brata. Dobra, kako je se otac brinuo lepo vama? Da. Jasno, znači bio je dobar tata? Da, bio je dobar tata. Tako da ja nisam, nije mi bilo ono ne na pameti. Bilo je suštine, trpit ću sve to, ali samo zato da ne bi mene krivili jednoga dana. Uh-huh. Onda je se rodio Luka, tada su opet krenule, znači i tuča u trudnoći, gde je bila izlazila policija, međutim, niti je on priveden, niti je napisan nekad bilo šta, nego jednostavno, niti sam nekad dobila kopiju svoje krivične prijave. Dobro, ali ti se pretpostavljamo otišla kod lekara, jel tako da, zbog povreda tih telesnih i to, ne, nisu da bile vidljive, znači šamanje ili bilo šta, to nije bilo vidljivo. Aha, znači ti si zbog toga zvala, okej, dobro. Tada sam ja bila upala u tu depresiju, posporođajnu, da sam bila stvarno u lošem stanju. Nisam jela danima, ali i dalje sam brinula o brigu o deci. Uh-huh. Znači, iako sam, znači, bila po svim tim stresima, maltretirali, to je tada mi mama donosila da jedem, pošto je meni bilo zabranjeno da ja jedem, bilo je šta ja mogu da jedem. Kako misliš zabranjeno? Pa lepo, kao ja ne treba da jedem toliko puno koliko treba trudnici prosječno da ona jede. Oni su smatrali da ti jedeš više nego što bi trudnica trebala da jede. Da. Dobro, imala si malo jači apetit. Ne, ali ja sam jela samo tri puta na dan. Nisam imala, što je problem, nisam imala uopšte apetit. Da. Osim ono čisto da održavam dijete. A kaži mi ovako, ko žena, jesi se puno ugojila u trudnoći? Ne, 5 kg. Uvijek sam bila na 55. I sa jednom i sa drugom i sa trećom trudnoćom. Svaka čast. I sad sam na 55. Svaka čast. Ili to možda četvrta trudnoća? Ne. Ne. Dobro. Nemam nikoga, tako da mi 2 godine. Jel ti njega još uvijek voliš? Na to pitanje ne sam dati odgovor. Što? Ne sam. Jednostavno je otac moje dece, da ga mrzim ili šta već. Ja mislim da trebala bih po nekom pravilu. Ne treba niko da se mrzi. Može da se ima neko drugo možda osjećanje, ali
Ja sam te baš konkretno pitala, ti nisi sigurna da li ga još uvek voliš? Ne. Odnosno, ti nisi sigurna da li si prestala da ga voliš uopšte? Upravo. Znači, može da se očekuje i da se ti možda sa njim pomiriš? Ne. Ne. Zato što znam da se neće promeniti ništa. I zato što znam da jednostavno ja njima onda ne nudim ništa bolje nego ponovno isto. Znači... Kako su deca reagovala na to kada si ti doživljavala te fizičke napade sa njihove strane? Haotično. Je imao fraz. Posle toga počeo se povlači u sebe kako je rastao. Jednostavno je odbio komunikaciju i sa redom. Koliko on ima godina sad? Sad 7. On je prvi rastao sa škole. Mlađi srednji sin je obolio. On ima oboljenje centralnog nervnog sistema. Ima problema sa srcem i ima dijabetes. Od kada to? 7 meseci, 8. Da se to počelo ispoljavati na takav način. Imao je kad imao 2 godine, da. I on se sada leči, pretpostavljam? Ne, još je na ispitivanjima, zato što impulse neke EEG glave beleži i onda glavobolje ima i močnine i onda stalno moram da sam pod kontrolom. A kako se još to manifestuje osim močnine i glavobolje? Samo povređivanjem sad. On se samo povređuje? Da, tuče sam sebe. Sam sebe tuče. Jel ti smatraš to što on sam sebe tuče i to što ima tu, da kažem, ajde, bolest, tako kažem, da je to, pretpostavljam, razlog te neke tvoje, odnosno vaše situacije iz kuće? Da, ti psiholog utvrdio. Znači, on tada kad je završio na neuroepileptologiji, tada je imao razgovor sa psihologom gde je utvrđeno da dete jednostavno vraća filmu nazad, gde jednostavno on se seća i kako je njega tata isekao i kako je mene isekao i sa redom on se toga svega seća. A rekla si da je to počelo od njegove druge godine? Da. Ako sam te dobro shvatila. Da. A ti si zapravo tek sad saznala koja je bolest u pitanju? Da, zato što su oni mislili, tada kad se to desilo, on je kolutao očima i bacio se da on ima epilepsiju. I to je stalo sa tim, pošto oni nisu dozvoljavali više da ja vodim dete na lečenje. On nije ne dozvoljavao, ali smatra kao da je dete zdravo. Mene je tata inače teško jako prihvatio ovde, da ja ostanem sa detom. Zato što je to njemu, ono, ne znam, sramota mu je. Sramota mu je da si se razvela ili otišla prosto od muža sa decom sama. Da. Zato što zna što se trpela. Zna da je on pisao grafite, znači... Kakve grafite? Grafite pisalo je Sanja Laki Ubić, to Sanja Laki Zaklić, to čak ima na Facebooku. Grafite je pisao po mestu vašem? Da, i na kraju je optužen dečko koji uopšte nije kriv za to, po meni. Znači, lako optužiti nekoga ko nije baš sav svoj, da je on nešto uradio. Da. Ove... Ali to skoro pisano ili dok si još bila sa njim? Zajedno? Dok sam još bila sa njim, lupanje na prozoru i sve, i svi su brinuli okolo, znači, moj drug tada, kućni prijatelj, šta već, on je dolazio, stajao ispred kuće da vidi šta se dešava ko lupa na prozore. On je stvarno mirno spavao. Njemu je to bilo, znači, drugo, ajde ako se ne brine za mene, šta može da se desi, on treba da brine o deci. To je u roku od nedelju donao osvanulo 7 grafita. Čitavim dijelom ulice, znači ulica gde moja svekrva živi i ulica gde mi je muž. Ja sam mislila to samo ima u filmovima. Nije, sve i u realnom životu. I to po ovako malim mestima? Da. A kažu gradovi su zlo? Ne, ovo je zlo ovde. Stvarno? Da. A je li ima ovde uopšte u ovo mesto onako neke zabave, ili imate kafiće, ili izlazite negde, ili izlaziš ti negde? Ne. Ali ima kafiće. Ti si samo sa decom? Ja sam samo sa decom. Ti si rekla da se sad ne viđeš ni sa kim? Da. Da nemaš dečka u tom smislu. A da li se viđeš sa njim? Da li ste u kontaktu? Ne, kako to sad funkcioniš? Kontakt. On ne želi kontakt. On želi, ali mu ona ne dozvoljava. Znači, to je bukvalno ako ga zovem da je... Zvala sam kad se gušila, kad je imala napad gušenja, dođe da mi pomogne. Evo, on je rekao da... Ko mu ne da? Ona. Ko je ona? Ta njegova. Ko je ta njegova? Moraš sve da mi kažeš, ja ništa ne znam. Ta njegova ima 18 godina, 17-18, ja mislim da je napunila 18. Dobro, i ti si bila prilično mlada kada si počela se zabavljaš Naravno. Sa njim. Koliko on ima godine? 34. Dobro, on je dosta stariji. Od nje, u svakom slučaju. Dobro, tad je bio i toliko godina stariji i od tebe. Dobro. Gde ona
par puta decu i udarala. Kada je zvala policiju da se deca izbace iz kuće. Znači, jednostavno, to je devojka koja nije podobna da bih ja sad pustila dete njemu. Ništa, ništa, slobodno. Da bih ja pustila sada dete njemu, da ona, tako, da je ona našla sa neku devojku od 33-7, pa da je ona normalna žena koja, ja mogu sa njom popričati. A kako ta svekrva tvoja, ovaj, sad već ona bivša? Ona više nije živa. A ona više nije živa. Umrla je pre dve godine. Mm-hmm. Jednostavno, ona se predala alkoholu. Svekrva? Da. I svekar, i ona. A svekar je živ? On je živ. On brine o deci. A kako ove, on brine o ovoj deci? Da. A na koji način? Financijski? On njih uzme preko petak, subota, sve sam... Znači... Ali čekaj, ti hoćeš meni da kažeš da ti smeš njemu da daš, a on je nasrtao na tvog oca, na tebe? Da, ali ta deca njega vole. Ja njega nisam videla ni jednom da on je moje deci naudio na neki način, tu decu obožava. Ja ne mogu sada grešim dušu da kažem da je on loš čovjek. On se, kako da kažem, jednostavno nije čovjek više isti kakav je bio pre. Promenio se. Da. Je li to moguće? Šta misliš? Da se ljudi menjaju? Ne, nije se promenio u tom smislu što da konzumira alkohol i to, ali jeste u tom smislu, on je od uvek decu voleo, on nije mene, ali jeste decu. Želim jednostavno se utvrdi da su njegova deca, da začepim usta njemu i njegovima, ili kako on kaže baču, naravno, da začepim, ajmo reći, baču usta, pošto znam da niko ne priča, ali ajde, neko bude po njegovom da priča. Ili on tebi jedini dečko bio u životu? Ne, on je meni drugi dečko. Pošto si baš izuzetno mlada bila kada si ušla celu priču sa njim, zato te pitam. Ja više, kako da kažem, niti mogu da volim, niti mislim da ću ikad moći da volim. A niti mogu da dozvolim bilo ko muškarca se približi mene. Baš zbog toga svega što mi se desilo, baš zato što znam da neće niko moći da vodi račun o moje deci, kao što niko neće da zameni, neće moći u tom smislu da zameni oca. Jer niko ne može da se zameni oca. Možda će te budućnost demantovati. Ja ti to želim. Ja sam za sada još nije niko uspeo. Pa dobro, treba malo vremena u životu. Sanjina priča je složena. Utvrđuje se očinstvo za svo troje dece. Natalija uzima briseve. Ja, vidi fudbalska lopta na polju maslačaka. Hoćeš mi pokažeš šta si naučila? A? Ja ne znam ništa. Hoćeš? Vidi, pa ni ne mogu štiklama. Kako ću? Nemam pojma, šta god da znaš. Wow. To Sanja najbolje zna i njen muž, jedno od drugo. Šta da vam kažem više? Oboje mislite? Pa da. Šta ću? Ja ne znam, to Sanja zna. Vi nemojte nas više snimati. Što? Nema veze, baš lepo pričate. Pa mi smo se lepo obukli. Da, kako niste baš te u lepim bojama? Šta vam fali? I eto tako. Kakav vam je život ovde? Lep. Loš, kakvi lep. Pa kako lep, loš. E, pa dobar, loš, zao je, znate za to? Lep, šta ti fali? Jako lep. Kažite. Šta nam fali? Imamo svoje kuće, imamo svoje penzije, šta hoćeš? Pa da, penzije pomoći, veća nego naša penzija. O, Bože, nekome do pola čaša kako puna, a nekome do pola prazna. Da. Eto to, jeste vi najbolje drugarice? Jesmo. Jesmo. Stvarno, pijete kafu svaki dan? Da. Ponekad. Kaže, i nekad popijemo i dve. I dve kafe nekad, pa šta? Jeste pijeli nešto, ne? A jel volite tako da se prepijete? Vi ste u stvari skroz različite, vas dve. Jesmo. Ja sam uvijek svoj. Zato se i družite. Zato mi znači, ja sam dosta mirna i poučena. Nisam ja sad primetila, pravo da vam kažem, kako ste rekli drugarici. Nisam baš videla da ste mirni. Da, nije baš od tih mirni. Ja sam a voli za sebe tako da misli? Da. Pravo, bolje svako da misli ono što misli, nego da... E se pošteno isvađate pa odmah nastavite. Ne svađamo se. Pa mislim ono kažete. Malo, prepiremo, ali da ne svađamo se, nema potrebe. Ona nema muža, ja imam, pa nekad malo mi krivo kad dođe kod muža, ali prođe. E, slatke ste. Sad si ga uprskala za 10. Jel razmenjujete recepte, pravite kolače, šta radite? Muža ne delite, to sam shvatila odmah. To Bože sačuvaj, ali recepte hoćete da dajete? Starije smo mi, šta, kako možda, sad možda ide kod oči. A pre nismo. No. Baš lepo. Vama zima? Pa, boga mi jest. Trebala si obući nešto još.
Pa vi kažete, vi se niste obukli, a ja, u stvari se nisam ja obukla. Ne, jeste obučeni, fino, lepo su me klane. Sviđa vam se? Odlično. E, baš mi je drago. Dobro, ovaj, gledajte nas. Ajde, gledat ćemo, onda ćemo znati, ja to važim. Ajde, prijatno je. I sad vidit ćemo kako. Natalija je krenula da čuje Danijelovu stranu priče, a posebno je zanimaju grafiti. Želimo da uđemo, ali će neko da nam otvori. Dobar dan. Jel nas očekujete? Ja malo kasnim, igrala sam fudbal. Morala sam i to da probam. Ja sam Natalija. E pa vi ste seli i raskomotili se. Kod vas je toplo, napolju hladno. Sad malo ja da se raskomotim. Ko vam ne smeta. A i lepše mi je ovako. Ajde da počnemo odmah. Hoćete prvo nju da mi predstavite? Ona je moja verenica, Svetlana. Koliko ste dugo zajedno? Pa više od godinu dana. Volite se? Volim. Ja sam ovaj tamo i bio sportski program malo, a ovde sad romantika i ljubav, vidimo oni silni srcići tamo. Jorgovani. Hoćete da mi pričate ovo zbog čega smo došli, zbog čega smo i pozvani, pa da čujemo i vašu stranu priče? U kafiću smo se našli. I odmah smo se počeli zabavljati tamo i nije dugo ni prošlo, onda je došla kod mene i ostala je tako. Smo se verili za novu godinu. Je li to bila ljubav na prvi pogled? Pa tako nekako. Tako je ispalo. Verili se za novu godinu. Jeste onako pali na kolena baš? Da. Bilo romantično? A, da. I ona kaže da. I? Pa je ništa, posle došla deca i tako. Svađe i svašta nešto. Kakav je taj brak bio? Iz početka je bilo dobro, a posle sve gorije i gorije. Koliko je trajalo to dobro? Pošto je godinu dana. A je li to dobro baš bilo toliko dobro da, da potraje toliko dugo čak i kad je bilo loše? Pa ne znam, najviše zbog te dece. Kako ste se vas dvoje slagali? Kako je izgledao vaš odnos? A nikako. Svađe, prepirke. Nesuglasice. Zbog čega? Pa zbog svega. Nije trebalo da radi ništa, malo lena bila i tako. Neće da kuva, neće da pere, neće ništa. Nije htjela da kuva? Ne, ja sam kuva kad sam došao kuću smosla. A o deci se brinula? Pa tu i tamo. Šta vam to sad znači tu i tamo? Pa i jeste i nije, zato što su bili socijalni radnici tu, svašta nešto. A zbog čega su dolazili socijalni radnici? Pa zbog njene nebrige o deci ili zbog drugih problema? Zbog toga. Ali ja sam negde čula da ste vi imali i probleme što se tiče ne samo svađe verbalno, nego i fizički. Nije to istina bilo. A šta je istina? Tuko je nisam, svađali se jesmo... Nikad je niste udarili? Da. Svađali se jesmo skoro svaki dan. A zbog čega je policija onda dolazila? Pa zbog svađa, psovanja i tako toga. Pa pogledajte me malo. Čovjek kad priča istinu, on može da gleda u oči. Može. Eto. Jel vi mislite da su to vaše deca? Pa zbog čega imate razloga da sumnjate? Pa sumnja je, zato što cijela sela priča da nisu moja, sad vidjet ćemo. A što vi verujete više selu nego... Pa ne znam. Dok ste vi bili zajedno, hajde tako, u braku, je li ona izlazila, na primjer, uveče, bez vas, kasno se vraćala kući? Jeste. Jeste. A sada? Ne znam i ne interesujem. Niste u kontaktu? Slabo. Jel se čujete bar telefonu? Čujemo s telefonu zbog dece, pošto deca su vikendom kod mene, a radnim danom su kod nje. I kako se deca ponašaju kod vas? To super. Malo su nestrašni, ali šta sve? Dobro, to su deca. Malo su. Da. I mnogo su vam slatki. Svo troje. A jedan od sinova, koliko sam shvatila, ima neki problem
sa centralnim nervnim sistemom i gde je utvrđeno takođe kod dečijeg psihologa da se on samo povređuje, što je kao posledica naučenog ili doživljenog u porodici. Šta imate tu da mi kažete? Ne verujem baš u to, ne znam. To nisam. Vi to niste primetili kod njega? Ne. Kako kad dođe kod vas? Sasvim normalno se ponaša. Kakav vi odnos imate sa decom? Dobro. Ok, da poslušaju, kad nešto kažem da ne diraju, to oni hoće da poslušaju sve, ali kako kod njega, to ne znam. Oni se malo kad dođu tu žale na nju, kao kako neće da veš kao pere, neće da ništa da radi, ovo ono, tu mi dete, rekao, to je i stari i mali. Rekao mi kao mama, kaže, nisi ti kao ko moja mama, kaže, ona samo baca veš, kaže, neće da pere. Pa kako je, kuva ili... I onda se žali mali, se žali stavno deca, kad dođu tu kako na njih tuče, kako ovo, kako ono, kako i deda tuče, sad ja to ne znam da li to istina, ali ja ne mogu to da potvrdim kad nisam tamo. A kad smo kod dede, ja imam sad informaciju koju sam čula da je vaš otac takođe nju udario ili tukao, ali ne samo nju, nego i njenog oca. Kako vi sad meni sve odmahujete glavom, ništa ne znate? Pa, sad sve ništa nije istina. Znam nešto, ali nije baš tako kako ona vama ispriča. A ispričajte vi. To je bilo svađa zbog mobilnog telefona, što je stalno na mobilnom telefonu slala poruke i stalno s nekim pričala. Ona je moj čalo telefon je razbije. I tu se posvađala. A šta je bilo to jednom nešto sa vašom majkom? Da ona nešto, nemam pojma, nije bila tu, pa joj nije pomagala oko kućnih poslova, da li neka zimnica u pitanju i ne, tako, pa... Ne, ručak je trebao da se skuva, čala je trebao da ide da radi nešto privatno još, i ona nije skuvala, isto se tako posvađala. A nije bilo šamara nekog? Ma, nije šamara. A između vas dve, kakav je odnos? Vi iz vas dve se poznajete, to pretpostavljam. Pa nije baš neki, ona je stalno protiv mene došla, je tu jedan put upala u kuću kod njega, mi sedjeli i bio njegov tata. Čovjek zadremao i ona upala tu kao da mene tuče, rekao, sad imaš sa mnom. I ona to žabeš to što je u njoj rekao da ona ne dolazi u dvorište tu, ona uzme i uće u dvorište i šafuje nama kući. Vas dve ste crna i plava ko Alexis i Crystal iz Dinastije. Šta se smete, ste vi gledali Dinastiju? Pa svi smo gledali Dinastiju. Dobro, ona je mlada, ona možda i nije. Ne sjećam se. Kako su se njih dve stalno čupale oko Blake-a? Tako ja i ova, ne podnosimo se ju. Ono stavno mene preko telefona njemu, ta tvoja, pa šta ti imaš sa mnom, rekao. A kad on nju zove ili ona njega? Pa on nju ne zove, nego većinom ona njega zove. Ili ko često zove? Skoro svaki dan. Pa šta se događa kad vas zove? O čemu pričate? O ničemu, zbog dece uvek nešto treba, je para uvek. Pa dobro, to je normalno, jel vi učestvujete u izdržavanju dece? Učestvujem, da. Jer ona je nama rekla da uglavnom vaš otac pomogne finansijski. Pa i otac i ja. Što ste potišteni? Takav sam uvek. Melanholičan tip. Ne bih rekla, ja sam čula što ste vi u horoskopu. Lav. Lav je živa vatra, nema šanse da ste takvi. Ja se pretvaram, ali, jel da? Pa bolje da mi čujemo vašu stranu priče kad smo čuli njenu. Jel volite da popijete? Volim ponekad. Kakvi ste kad popijete? Pa onako. Jeste veseljak tip? Jesam. Ili ste agresivac? Veseljak više. Veseljak. Kako se veselite? Jesam. Igram im po stolu i svakako. Jel ovde igra? Ma igra manjega, ja ne mogu sa njim ići na kraj. Pojačam muziku, ja ću smanjiti, on žabe, ja smanjim. A šta sluša? Pa već igram narodne te muzike, tako. Šta ja znam. A ti? Pa i sad. Ja sam sad prestali da persir. Već igram sve i stvar se slušam, ono. E, to sam nešto čula, sad mi to objasni stvarno. To da se ona nešto kasno jako vraćala kući. Ma, da. Ona ode po mlijeko u 7 sati, pola 8 dođe u 2-3 ujutro kući i seva. A kako se to ide po mlijeko uveče? Pa uveče, kad se po muzu krave uveče. A, sveže da bude, da. Za ujutro. I kad dođe kući? Pa, skoro ujutro. Pa šta i ti kažeš kad se ona vrati ujutro? Pa šta je bila? Svađamo se i opet dođe mi lice. A šta kaže, gde je bila? Pa neće da kaže, nikad ništa neće da kaže, zato smo se i svađali. Bila u kafiću, bila s drugaricom, bila vam, bila tamo uvek. Pa rade li ti kafiće do 2-3? Pa rade. I sad, koliko vidim, ispada da si ti taj koji je zapravo dok ste bili u braku čuvao decu. Pa najviše. Najviše si ti čuvao decu? Pa kako si postizao dok si radio? Pa ona je čuvao dok sam ja radio. A onda kada ti dođeš kući, ti prvo skuvaš ručak, staviš kecelj? Ne stavim. A šta si spremao, šta kuvaš? Kuvam sve živo.
Šta? Pa sve. Pa šta ti to sve? Pa sve. Pa koja kuhinja? Pa prikaš i pasulj, pa našla domaća. Je li dobro kuh? Pa skuva dobro. Pa kuva bolje od tebe? E, pa sad pa dobro, ja se raskuva pa. Ali igraš ti futbol? Ne. Još mi to je fali. To ti ne fali zapravo. Znači, em što si našao posle plave crnu, em što je stvarno sušta suprotnost. Skroz. Jedan su bolje crnke ovaj, za ženitbu. Ne znam. Ne znam. Kakvi su to grafiti bili osvanuli po mestu? Pa je to najbolje ona zna. Ali si ti to video? Video sam. Da li si ti to napisao? Hoćeš da te stavim sad na poligraf? Znaš onako kao, daj mi dve ruke da ti pipim. Nikaj, problem. Nisi ti pisao to? Ma kako? Pa ko je pisao? Pa ko zna ko je. Pa što bi neko sad tako nešto zna, pisao? Zna ona najbolje. Nekome je nešto bila dužna. Ta žena je puna tajni. Puna. I šta je pisao? Pa ne, baš sad da psujem. Pa ajde kaži. Pa laki Sanja, k***o zaklačite. Tako je pisao? Da. I to sigurno nisi ti? Ne. A šta je sa onim kucanjem na prozor koje nije bilo romantično? Nije baš Romeo i Julija fazon, ali? Ma, to je ona čula stalno nešto i po tavanu da neko ode, šta ti ja znam. Ali čekaj, kao neko je kucao na prozor, ma, da. I što je nju naravno bilo strah i za sebe i za decu prvenstveno, ma, a ti nisi reagovao. Ti si se pravio da ne čuješ. Kako te kao... Kako se nisi ti brinao za svoju decu? Ajde, nisi za nju, ali za decu... Pa nije niko ni lupo. Jel ti čuješ Pa i sad kokoške tu isto na tavanu idu, pa... Ja par puta njemu isto našto se čuje, kaže on, ba to kokoške, kaže šta je s tobom ili mačka. I ti odmah poveruješ da je to mačka ili kokoška? U šta ja, briga mene šta je. Ko će biti? Ja koliko znam ode još, od kad sam odeo, da niko još nije došao da napada na kuću ili nešto. Jel jel švaleron? Jel zavodnik? Na njega misliš? Mm-hmm. Nije, koja par puta njemu rekao, kad ode negdje je rekao, možda ti ideš tamo gledaš druge ženske, ja da hoću neku drugu, ja ne bi bio s tobom. I ti isto poveruješ koji za mačku na tavanu? Ne poverujem, ali što kaže, još nisam čula da kaže, e, bio sam, bio sam, ko što sa nju što su pričali. Nema. Jesi li ti švaler i zavodnik ovoga sela? Nisam. Pogledaj mene i kaži nisam. Nisam. Nije stvar. Ti si u stvari miran porodični tip. Da, da. Lepo smo se ispričali. Da. Ali ja sad moram da krenem. Prvo da se ogrnem, jer je napolju zaista jako hladno. A ja se nadam da ćete vi toliko da budete svi parlamentarni pa da možemo svi zajedno da pročitamo te rezultate na jednom mestu. Jer to nama puno znači da svi budete prisutni. Je li to u redu? U redu. A da se Kristel i Aleksis ne počupaju u među vremenu. Nadam se da nećemo. Ceco Svetlana, ćao. Ćao. Drago mi da sam vas upoznala. I lepo vam je u kući, toplo, fino. Baš vam je lepa atmosfera. U Centru za genetiku DNK u najkraćem roku utvrdit će da li je Daniel biološki otac troje dece. Evo nas, sad smo svi zajedno. Daniele, kako si? Odlično. Odlično si. Opet nećeš da me gledaš? Šta ću da... Šta vas ima? Pa pogledaj me malo, šta ti fali? Da pričam. Pa kaži mu, Svetlana. Hoćete da čitamo rezultate odmah ili malo da popričamo? Jeste bili u kontaktu? Da popričamo malo pre rezultata. Ajde. Evo one da popričamo. Ajde, pričaj. Pa nešto, čuli smo se da vam vidimo Lensku, mislim, nije teo. Što nisi hteo da vidiš dete? Zato što sam radio. On uvek nađe izgovor da on radi, uvek. Ali uvek. A kako je to radno vreme, neko ceo dan? Ceo dan. Ceo dan, pa čovek radi. Sadno. I kad se dete guši, da samo kaže, ne mogu, nemam vremena, ili sad sam došao. Pa to je istina? Istina je. Ja ne mogu sa njive da dođem kući. Ne, nije bilo sa njive. To je bilo znači negde 9 sati kad se dete počelo gušiti iznenada. Ja nisam imala kredita, zamolila sam drugarica da ga pozove. On je rekao, šta da ja radim, ja sam lego. Imaš ambulantu. Nisam doktor. Da, ali sam, znači ne mogu sama da nosim dete, tebe sam zamolila.
A ti smatraš da nisi trebao da, da dođeš da je pomogneš? Nisam, ima doktor, nek dođe doktor. Ja nisam doktor, nemam ja šta da idem. Osrbio majku. Čudne su mi vaše priče, zato što kad pričam sa njom, to je jedna priča, a kad pričam sa njim, to je sasvim druga priča. To će uvijek biti sasvim druga priča. Ali ja ne znam u šta da verujem. Pa ne, ja ću zraći sam ovako, nek bude kako je on rekao. E, čisto tako. Nek bude njegova istina i to. Čekaj, onda znači da si ti ipak malo izlazila, nisi ti toliko kod kuće koliko si nam pričala. Da, da rekla sam ti da i kada sam izlazila. A kad kreneš po to mleko, bre Sanja, u 7 uveče, kako to do 3 ujutru? Stvarno? Je li tako bilo, Daniela? Tako je. Do 3 ujutru? Da. Mi što mi prvo zaznati, ko zna, možda se povampirjala. E, ali to mi isto zanima za te glasove i za to, jel su bili glasovi ili su mačke na usijenom limenom krovu gore po ove tavanoj pokušnji? Nisam ja šetala po kući, po dvorištu i vatala se za glavu i plakala. Znači od onog... Da ima nekog u sobi da mene probudiš u 2-3 sata ujutru. A kako kaže Svetlana, to su mačke i kokoške? Pa ona tad nije bila ni u priči, kako ona može nešto da ne, kaže? Ne, nego sad, na primjer, kad čuje se tako nešto, neko hodanje po ovom tavanu i šta je, znam da su to mačke i kokoške. Ali okej, ali drugo je da te Natalija neko probudi i kaže da ima nekog u sobi. Ti mene varaš. A on tebe kao to, jel ti mene varaš? Mm-hmm. Da. Opušteno, ja lažem. A što se vas dve malo nekako ono ne združite? Ipak sad ona, mislim, tvoja deca dođu tu pa provode vreme sa njom. Ne provode vreme, deca ovde. Nekad i provode. A Svetlana, ti si rekla da oni kad dođu ti ih i okupaš i opereš veš, jel tako? Pa to ne kaže on, može već i njegov tata. Ja koliko znam, njegov tata brine o njima. Njegov tata i njegov stric. Pa to ja neću da ulazim i ti, ako je došla da se svađaš, ja nisam došla, ne imam namjeru da se svađam. Izvini, molim te. Koji ti lažeš, čim zineš, da je te reklo mate da ti njega tu učeš i tako to, to je rekao njegovom tati. To je rekao njegovom tati. Pa ja da ulazim u tvoje priče i tvoj život, tvoj, izvini, molim te. Alo, pst. Isto tako je rekao, znači da si ti rekla da kad je Daniela otišao toči vine, da šta hoćete kopilat. Ja to rekla. I tvoja sestra mene napada. Ti malo nauči, malo tvoje djecu vaspitanje, ne može tvoje dete da kaže meni da mi pod jednim. To je nebitno, da li je tvoje dete, da li je tuđe, da li je moje, nebitno. Moje dete ja da imam, ne bi reklo, smjelo reći nekom pod jednim. Pa sve zavisi kako je osoba. To je rekao pred njim, rekao. To mi je rekao. Da, to mi je rekao. Ja sam ti rekla Kristal i Alexis. A ja nemam namjeru, se svađam i ti mi briga više za sve. Ja nisam htjela sad i da sedem uopšte, baš sam Danilo rekla, rekao. Još da se me tiče, rekao, ja ne moram sesti ni za stus. Ali ja mislim da je dobro da sednete, malo da se porazgovarate, što da ne kažete jedno drugo ovako šta mislite i da rešite to. I posle možda možete i da se družite. Pa što se smenješ? Naprimjer, ti njoj kažeš baš ti je lepa kosa, šta koristiš za kosu. Evo, ne zezam se, stvarno. Jel možda Svetlana, slušaj me, tako žena, pa žena ženi, kako kaže. Ti nju pitaš koja ti je to nijansa boje, razumeš koju koristiš. Natalija... Malo po malo krenete, ili koji ti praša, koji praša koristiš? Da je žena, kao da. Žena, normalna, i ole, da je našao neku normalnu, pa ajde se mi da stupim u kontakt. Samo što se mene tiče... Samo kad si ti je normalna, je. Pa možda on ima takve. Da čitamo to, čovjek. Možda on ima, možda ti tražiš nesvesno takve tipove, slične. Jesi razmišljao o tome? Nisam. Nisi razmišljao o tome. Hoćeš da počneš da razmišljaš? Nećeš. Tebi je sad ovako dobro. Odlično. Odlično ti. Hoćemo da vidimo te rezultate. Ajde. Ko će čita rezultate? Možete i vi. Ovo izgleda kod ovaj mi je stigao račun za struju. Ne. Neću ja da vam čitam rezultate. Jedino ako ne možete baš da se dogovorite. Ajde, koji srećan dobitnik? Iće Svetlana pročita? Mama. Ne. O! Ja sam tamo našla. Sanja, izvoli. E, mišljenje. Znači, to ćeš pročitati. Mišljenje, celo. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa Daniel Laki jeste biološki otac osobama čiji su uzorci obeleženi sa Laki. Sede dole bre, šta skrava? Krv.
pogledaj rezultate, pogledaj što sam ti govorila da su moja deta kopila. Pogledaj, ja nisam rekla. Yes. I nemo ti da me ne uzimaš usta. Ti si rekla. Ti mora se deneš na moj za tvojeg tatu, a ne na mene. Svini, molim te. Yes. I sad ti glumiš kao šta si ti, kao ne znam ja. Da neke. Šta si mi rekla? Šta si pričala Marko? Šta si mi rekla? On je rekao sam da nam priča o onom. Evo, bačko, možeš slobodno da se uključi. Ja sam rekla, iako nisam ja govori da jeste, neki oni dalje tu djecu viđa. I te moje se već moj život. Sada to je tvoja stvar i njegova, ne moja. Mene osim na bibre. U debi ti, evo ti da vičeš na mene. Imam pravo tu potpuno. Nisi meni mama, znaš tu da si deraš. Mene ne može, moja mama digne to, ne tamo li ti. Ja mogu. Ja da otkrati, osi se mene na miru. Mislim, bačko, ti sam znaš kako ima ponašanje prema deci. Tako da ja te molim sada da ti reaguješ kako ona ima ponašanje prema deci. Ajde nam vi kažete, ja sam, kažete nam vi, imate vi nešto da vam kažete? Naravno da imam. Kažete. Ja sam više kod socijalnog radnika i razgovarali smo u vezi tih problema. Mene ne interesuje ni Sanja, ni Daniel, ni Cesa. Mene interesuje samo mir te dece. Dobro. Ta deca su ugrožena i nikada neće imati mira. Od koga? Od majke i od toga što i njihov otac ne posvećuje dovoljno djeci, to je vremena toj djeci. Jeste, istina je da on nema vremena, ali ne, mogao bi više da se posveti toj djeci. On? On, naravno. A od nje nemaju mira? Ona će to djecu uništiti, ja vam garantujem. To ovako pred svima kažem. Ta djeca nikad neće imati mira. Vi ste stric? Da. Dobro, samo pitam da znam rodinske veze i to. Mogu ja da kažem? Sve, sve. Ali ne da o deca kad nešto ja kažem. Ja nisam protiv te dece, ja sam rekla i Daniela. Mhm. I gdje dođe oni? Ali oni odu tamo i niko ništa ne kaže im tako nešto loše. Ona, ojma, zove i napada. Šta ta tvoja? Šta ona sa decom? Znači, ona kaže Daniel. A mogu deca da kad pitam jedu, oni se smeju, pljuju. Čekaj, mogu da te pitam smirano nešto sad bez tona? Pite. Zašto si zvala policiju na moju djecu? Da se ono zvala iz kuća. Bože, ti sad čuvaj majku. Kada sam je zvala milici? Policijska patrola, znači, mi je bila na kući. Da si ti zvala policiju. A što nisu došli ovdje da ja vidim? A svekar se nije bunio kada sam ga pitala da li je to istina ili nije. Ne, ja završavam s ovim. Ovdje sam godinu dana, ovdje još milice nije došla na kući. Dana, jeste. Dana i dana. Nemojte samo isti glas, zato što ne mogu da pratim levo desno. Znači, od sada niti će imati, meni je žao zbog toga, niti će imati pristup deci on, niti će imati njegov otac, niti njegov stric. Jer tako je se centar socijalni rad naložio kada sam ja rekla sam zvala DNK analizu. I tako će i biti. Stavljam za alimentaciju, znači krivičnu prijavu. Ne interesuje me da će biti u zatvoru ili bilo gde, to i zaslužuje. Jer moje djeca plaču i sve. A to kakva sam ja majka možeš da potvrdi. Znači vrtić da vas sad odvedem, škola da vas sad odvedem, znači i ostale ustanove. Kako sam ja to majka, znači onda ne brinemo za svoje djece. Meni djeca idu prljavo u školu, kako ja nisam već dobila. Kako meni djeca nisu oduzeta? Na kakvu osnovu? Bila sam proglašivana da sam luda, da nisam normalna, da sam psihički bolesnik. Kako? Poslali su me na 5 psihijatrijskih, znači, imam veštačenja. Znači, centar za socijalni rad, ja sam zahtijevala. I dječja je sjela sremska kamenica. Ja jedini problem imam, žao mi je sa emocijama. Ne umeš da... Ne umem da kontrolišem svoje emocije. Pa moraš da naučiš to da kontroliš. Ali jesam borac i jesam borac za svoje djecu. Više u životu zapamti kada si video njih troje. Sad imaš dokaz. To ćemo vidjeti preko suda. Možeš ići preko suda. Nećeš. Tvrdio si čitao vrijeme, ja sam zvala DNK analizu, zato što sam ja čista i nema šta da lažem. Nemam. Daniele? Ste tu? Tu sam. Ćemo da zovemo Svetlana Daniela da nam se pridruži. Aj, zove ga da dođe. Aj, Daniele, malo da mi kažeš šta će sad da bude. Evo, deca su tvoja. Pa, jesam. Hm? Evo, ona kaže da neću vidjeti, vidjet ćemo preko suda. Ti normalno želiš da vidiš svoju decu? Pa, normalno. Ali ne može to sa ovakvim odnosima? S ovakvim ne. Nekako su deca najbitnija prosto da imaju neki mir. Vi morate da stvorite taj neki mir između vas zbog njih. Ja znam. Ona stalno tvrdi da su deca bolesna i to uvek vikendom kad treba kod mene da dolaze.
Isto dok. Koji prošli vikend sa što je bilo. Da su bolesne, da ne bi došla. Vikend, znači, djeca imaju boginju, znači imam nalaz, možemo sad kod mene kući i opravdanje da dijete ima boginju. Dobro, znači, dijete ima boginju. Čisto da dobro. Ne bude, da ja izmišljam. Ja sad s ovim idem u centar za socijalni rad. Oni terete krivičnu prijavu da se zatvoriš u zatvor zbog neplaćanja alimentacije. Po dogovoru smo se dogovorili i toga sam te, znači, da. Ostavila. Da. I na viđanje i na sve. Nisam htjela da idem tužba za to da prolazimo kroz tu fazu i to sve. Meni su deca data za samostalno vršenje ludači i neuropsihijatrijskom slučaju. Dobro, to će doktori da kažu, a ti meni reci kao žena ženi, tvoje emocije prema njemu, umeš sad da mi odgovoriš? Ne, i dalje ne umem da kažem emocije. Jel čuješ, Daniela, ona i dalje nije sigurna kakvu emociju ima prema tebi, odnosno da li je emocije prestala. Što se vi smete kad je reč o ljubavi? Ja sam vam rekao da nalažem to. Sve što kažem, slažem. Naravno. Dobre. Ja ću se samo nositi sa tim njegovim, naravno, i to ću potvrditi, naravno. A jel ti želiš, Daniela, da vidiš svoju decu normalno kao otac? Pa, normalno. I da provodiš vreme sa njim? Pa, normalno. Hoćeš da plaćaš tu alimentaciju? Hoću. Hoćeš? Godinu dana je prošla. Kupio si detetu patike. Ne kažem, u početku je stvarno davo. Ne. Ja ga nisam teretila i zbog struje što je imao dugove i zbog kablovske. Ja ću samo jedno reći. On jeste bio vredan, to sam rekla i na početku. Hoće da ima. Ne mogu da lažem ono što mi. Ali ne znam, imate potpuno... Mislim, ja kada slušam njegovu priču, ti si potpuno druga osoba. Kada slušam tvoju priču, sasvim druga osoba. I sad moram da nađem negde to neko srednje rešenje, šta da mislimo. Ali on neće da me gleda. Vidi, on nikad nikog ne gleda u oči. Neće nikog? Nikog. Kako te je zaveo kad te nije gledao u oči? Ti namigivo? Daniela, gledajte malo u oči, gledaj me malo u oči, ajde. Reci mi šta će biti sada. Pa ne znam. Vidiš kako je Sanja ovako rukama o sto, ajde ti muški rukama o sto, šta će da bude? Pa pokidat se sto. Toliko bi udario. Jako. Ali ti kriješ emociju u sebi, a? Ne, Natalija, znaš čemu je to problem? Uvijek je bilo bače rekao video te ovdje, bače rekao video te ovdje, bače rekao ovo, bače rekao ovo, bače rekao da je moja deta. Video bače. Ti dokaži sad, evo, dokazala si baču da su naša deca i gotovo. Znači, bače rekao sve to, bače, on meni kaže, neka nazove me ko, Daniel, kako ti možeš da nisu tvoja deca, kad jesi tvoja deca? I on meni kaže, meni je bače rekao da nisu tvoja deca, da nisu moja deca. Pa dobro, evo sad je. Milu mamu, nek ulazi sad, svima. Opasna je Sanja, opasna, zna šta hoće. E, vi ste sad vidjeli rezultate. Hoćeš još jednom da ti pročitam? Ne moram. Hoćeš da pogledaš ili će biti da sam posle... Hoćeš da nije li pogledaš nego što krenemo? Pa bar pogledaj, ajde pogledaj rezultate, nemoj da ispadne Sanja nešto pročitalo što nije. Možeš u sebi da pročitaš, ne moraš opet na glas. Mi ćemo sad polako da krenemo. A ja vam predlažem da se izrazgovarate u mirnom tonu i da nađete rešenje za ovu situaciju. A zbog deca? Sanja se nikada neće udati sve dok ima takav odnos prema ljudima. A vi prognozirate to? Ja prognoziram. Dobro. Zbog toga što ako se i bude udala nazad, nađe nekoga. Ali sad je retrogradna Venera... Ta neće traje duže od godine. Da. Ali dobro, i sad je retrogradna Venera u ribama i onda i nije preporučljivo da se ulazi u nove veze. Čekaj, ja razumem se. Ali se vraća starim vezama i to mora da se reši. Natalija, meni moja druga prevencija udati, a za jard. Za jarca ćeš da se udati, sigurno. Ja mislim isto. Ali samo mislim, kako da ti kažem, da nije mnogo rogat. Neću. Ruka ruci. Čestitam srećnom dobitniku. Svetlana, smiri strasti i emocije. Ja sam deca njegova. Da? I volio bih samo da deca imaju mir. Pozitivni rezultati ne donose uvek mir u kući. Za to će Ida morati da se pobrinu sami.